U prethodnom snimku radili smo par zadataka rešetkastog množenja i videli smo da je prilično jednostavno. Najpre treba sve da pomnožite, a onda da sve saberete. Hajde da pokušamo da razumemo zašto je sve to funkcionisalo. Deluje skoro kao magija. Da bismo shvatili zašto je to funkcionisalo, ponovit ću isti postupak i onda ću takođe probati da objasnim šta smo radili u dužim zadacima. Dakle, kada smo pomnožili 27, možete napisati dvojku i sedmicu upravo ovako, puta 48, radim upravo ono što smo radili u prethodnom snimku. Nacrtali smo rešetku, dodali kolonu ispod dvojke i kolonu ispod sedmice, upravo tako. Dali smo četvorci jedan red i dali smo osmici jedan red. Onda smo povukli dijagonalu. Kao što možete da pretpostavite, dijagonale su ovde ključne, inače ih ne bismo ni crtali. Dakle, ovde imate dijagonale. Sada, to treba da shvatite kao da je svaka od tih dijagonala mesto za cifru. Naprimjer, ova dijagonala ovde je mesto za jedinice. Sledeća dijagonala, označit ću i ovom svetlo-zelenom bojom. Sledeća dijagonala ovde, ova svetlo-zelena, to je mesto za desetice. Sad, ova sledeća dijagonala levo, ili iznad, zavisi kako gledate, obeležit ću i ovom rozikastom bojom. Možete da pogađate, to će biti mesto za stotine. I na kraju, konačno, imat ćemo ovu malu dijagonalu ovde, koju ću obeležiti svetlo-plavom. To je mesto za hiljade. To je mesto za hiljade. Dakle, kad god množimo jednu cifru drugom, moramo biti sigurni u to da smo ih stavili u pravu košaru ili ti na pravo mesto. Shvatit ćete na šta mislim za sekund. Pomnožili smo 7 sa 4. Znamo da je 7 puta 4 28. Jednostavno napisat ćemo 2 i 8. Upravo tako. Ali šta zaista radimo? Pretpostavljam da je najbolji način da ovako postavimo stvari. Ovo 7, to je 7 u 27, dakle to je samo 7. Obično 7, je li tako? Ali ovo 4, to je 4 iz 48. Dakle, to nije obična četvorka, to je zapravo 40. 48 možemo napisati i kao 40 plus 8. Ovo ovde 4 zapravo predstavlja 40. Dakle, mi ovde ne množimo zaista 7 sa 4, mi zapravo množimo 7 sa 40. I 7 puta 40 nije 28, već 280. A 280, kako to da shvatimo? Možemo da kažemo da su to 200 plus 8 desetica. A upravo to smo i napisali ovde. Napomena, ova kolona, izvinjavam se, ova dijagonala ovde, već smo rekli, to je dijagonala za desetice. I pomnožili smo 7 sa 40. Stavili smo 8 ovde u dijagonalu za desetice. To znači 8 desetki. 7 puta 40 je 200. Napisali smo 200 u dijagonalu za stotine. I 8 desetica. Otud ovo 2 i 8 ovde. Zapravo smo napisali 280. Idemo dalje. Kada pomnožimo 2 sa 4, možete reći, aha, 2 puta 4 to je 8, ali šta ja zapravo radim? To je 2 u 27. Ovo je zapravo 20 i ovo je zapravo 40. Dakle, 20 puta 40 jednako je osmici sa 2 nule, što je jednako 800. I šta smo radili? Pomnožili smo 2 puta 4 i rekli smo, aha, 2 puta 4 je 8, napisali smo nulu i osmicu, evo ovako, ali obratite pažnju na to gde smo napisali osmicu. Osmicu smo napisali u dijagonali stotina. Dajte samo da promenim boju. Napisali smo i u dijagonali stotina. Tako da smo bukvalno napisali, iako je sve to delovalo kao da smo pomnožili 2 sa 4 i rekli da je to 8, to je način na koji smo to obračunali, zapravo smo pomnožili 20 sa 40 i dobili 800. Zapamtite, ovo je dijagonala stotina, sve ovo ovde. Možemo da nastavimo. Kada pomnožite 7 i 8, zapamtite, ovo je zaista 7. U stvari, to je 7 u 77, tako da je to obična sedmica. Ovo je 8 u 48, tako da je to obična osmica. 7 puta 8 je 56, zapišite 6 na mesto jedinica. 56 je 5 desetica i 1 šestica. To je 5 desetica u dijagonali desetica i 1 šestica. 56. Ako pomnožite 2 i 8, obratite pažnju, to nije samo 2 puta 8. Mislim, jeste da smo napisali samo 16 kada smo taj zadatak rešavali ovde, ali mi zapravo množimo 20. Ovo je 20 puta 8. 20 puta 8 jednako je 160. Ili možete da kažete da je to 1 stotina, obratite pažnju,
na jedinicu dijagonali stotina i 6 desetica. To čini broj 160. Dakle, ono što smo mi radili tokom ovog takozvanog rešetkastog množenja jeste da smo obračunali sve cifre, prave cifre na pravim mestima, stavili smo 6 na mesto jedinica, stavili smo 6, 5 i 8 na mesto desetica, stavili smo 1, 8 i 2 na mesto stotine i još uvek nismo ništa stavili na mesto hiljada. Onda, sada kada smo završili sa svim množenjem, zapravo možemo da se posvetimo našem sabiranju. I onda samo nastavite da sabirate. I ukoliko nešto pretekne na sledećem mestu za cifru, taj broj se samo prenese. Dakle, 6 na mestu jedinica, to je samo 6, onda prelazite na mesto desetica. 8 plus 5 plus 6 je koliko? 8 plus 5 je 13, plus 6 je 19. Ali obratite pažnju, mi smo na mestu desetica. To je u stvari 19 desetica ili možemo reći 9 desetica i 1 stotina. 1 prenosimo gore, ako možete da vidite, na mesto stotina. Sada sabiramo sve stotine. 100 plus 200 plus 800 plus 100. Ili, šta je ovo? 1200. Pišete dvojku na mesto stotina. 1200 je isto što i 2 stotine plus 1000. I sada imate samo 1000 u vašoj dijagonali sa hiljadama. I nju pišete upravo tamo. Tako smo to rešili. Isti postupak primenjuje se i na složeniji zadatak. Možemo da obeležimo naša mesta. Ovo ovde je bilo mesto jedinica. Imalo je smisla. Kada smo množili 9 puta 7, to su bukvalno 9 i 7. To je 63. 6 desetica i 3 jedinice. Ovo ovde je dijagonala za desetice. Onda imamo 6 desetica i 3 jedinice. Kada smo množili 9 puta 80, setite se 787, to je ista stvar kao i 700 plus 8 plus 8 desetica plus 7, običnih 7, tako da je ovo 9 puta 8 zapravo 9 puta 80. 9 puta 80 je 720. 700, ovo ovde je mesto stotina, 720. 2 desetice upravo ovde. I nastavljate dalje. Ovo ovde gore je mesto za hiljade. Ovo ovde je za desetine hiljada. Ovako ću da napišem. Ovo je mesto za stotine desetina hiljada. Ovo ovde je bilo mesto za milion. Mesto za milion. Tako da smo sve pomnožili odjednom i obračunali sve brojeve sa mesta kojima pripadaju, to jest onoliko koliko oni zapravo iznose. Ovo ovde deluje kao da smo pomnožili 4 i 8 i dobili 32, ali smo zapravo pomnožili 400, ovo ovde je 400 i 80. A 400 puta 80 je 3, 2 i 3 nule. Jednako je 32.000. A način na koji smo to sračunali, pogledajte, ovde smo stavili dvojku i koja je to dijagonala? To je dijagonala hiljada. Tako da mi kažemo da su to 2000 i 3 desetine hiljada. Dakle, 3 desetine hiljada i 2000. To su 32.000. Nadamo se da vam je sada jasnije. Mislim, zabavno je da možda radite rešetkasto množenje i da tako vežbate. Ali znate, to nekad izgleda kao neka bizarna magija. Nadamo se da ćete iz ovog snimka razumeti da je sve ovo samo drugačiji način obeležavanja gde su jedinice, desetice, stotine, uz prednost što je ovde nekako sve fino i na svom mestu, u svojoj pregradi, tako da ne uzima puno prostora, a omogućava vam da uradite čitavo množenje odjednom, a da se onda preusmerite na sabiranje i prenošenje.